Pričamo o Beogradu i pričamo o svim onim dešavanjima i nekako najuobičajenije pitanje ovih dana kada sretnete nekoga koga dugo niste videli jeste pitanje gde ćeš na odmor. I nekad nas to pitanje nervira ukoliko nismo baš odlučni, ukoliko nemamo možda sredstava trenutno da odemo ili pak je neki drugi problem na pomolu. Govorimo o tome kako izabrati odmor, ali govorimo i o televizijskom možda, kako da kažem, izveštavanju i priči o odmorima, možda i mi mediji nekada otežamo situaciju oko izbora i uopšte, dakle, oko zamišljenja kako naš odmor treba da izgleda. Moja draga koleginica Milica Bursać je sa mnom u studiju emisije za Beograd. Dobrodošla. Bolje te našla, Aleksandra. Jel te nervira kad te ljudi počnu pitati gde ćeš na odmor, kada ćeš na odmor? Pa nešto malo me nerviralo prethodnih godina jer nisam uvek imala ovaj ideju šta će, kako ću, što finansijski, što se ta situacija promenila od kad imam dete. Ove godine znam i to nešto praktično iznenada. Ići ću u Grčku. Inače, mislim da je more malo precenjeno iz moje perspektive. Ranije mi je bilo apsolutno more, mi je bilo sve na svetu. I godina se delila na more i posle mora. A sad kad sam dobila klinca, onda nekako, mislim, sad nego... Pre nekoliko godina, koliko? Pet? Pre sedam godina. Sedam već? Pre sedam godina, onda mi je to postalo, proti, kažem, naporno, kod amrmota, ono, duvaj, one mišiće, idi do 12, klanji se, idi spavaj, maži, ponovo duvaj, i svaki dan isti, znaš, kako god okrneš, koji god posao da radiš ti i ja, naročito ti i ja, uvek ima nekih malih oscilacija, pa koliko god je dan sličan prethodnom, uvek postoje neke oscilacije na moru, kad se sa detetom, svaki dan isti, od prvog, do poslednje. Bume svaki dan je isti. I onda me to malo smorilo. Drugo, deca se na moru poprilično razboljevaju zato što roditelji imaju malo odmora, tih dana za odmor. Forsiraju decu da budu po ceo Božji dan u vodi i na suncu, jer kao to Bože sve smo to platili. I onda se imunitet malo tu naruši. Tako da, eto, moj izbor je da deca do nekog određenog uzrasta ipak idu na planinu. I to si praktikovala sa porodicom. Jesam, da, to sam praktikovala. I između ostalog sam ti zato danas zvala, jer si hvalila taj, kako kažem, letnji turizam na planini i drugačiji je potpuno osjećaj. Mi nekako robujemo tim, ne znam, ne predrasudama, nego tako trendovima, sad kao zašto, šta ćemo leti na planini. Da, velika zabuda. Šteta što se te planine bolje ne iskoriste. Nisam ni sigurna koliko su turistički radnici svesni potencijala koji imaju, verovatno zato što svaku napred razmišlja da velika većina ljudi odlazi na more. Naravno da mora ima svojih prednosti, ali planina ih stvarno ima mnogo, u smislu da nikada nije tako toplo kao na moru ili kao u gradovima. Uvek imate neko jezero, neki bazen, vazduh je, hrana je lepša, lakše se osjećate, pravi je pravcati odmor. Baš je pravi pravcati odmor. I eto, prilike da možda i ti i ja, svaka na svoj način, možda upravo potenciramo i podsjećamo ljude da i planina ima svojih čari i u letnjem periodu. Da, pa svakako. Kada govorimo o ovim temama vezanim za zdravlje, dugo si u toj tematici i nekako po onome što si istraživala, koji bi bio zdraviji odmor ili svaki ima svoje čari i po zdravlje? Pa za starije ljude, ja mislim da je more dosta dobro zato što im onako nekako sunce greje te kosti i čini mi se da može i voda da im prija i voda je lagana rekreacija, a opet je neki oblik rekreacije kako god okrenemo i to je možda kao za starije ljude okej. Možda je baš za bebe koji imaju probleme sa astmom i nekim respiratornim infekcijama okej da idu na more upravo zbog tog joda koji se, najveća koncentracija joda je zapravo u jutarnjim časovima, tako da ćete često na moru vidjeti mame i tate sa bebama u kolicima. Ali da kažem, ako nekome more pričinjava veliko zadovoljstvo, onda i taj faktor zadovoljstva je vrlo važan u smislu imuniteta, zdravlja, dobrog osjećaja. Ako bih baš morala egzaktno u zdravstvenom smislu se odlučim, mislim da je planina bolja. Mislim da je planina bolja, mislim da su banje odlične, da je banja stvarno dobra mera, pogotovo ove slovenačke banje, a to bi mogli možda i mi u perspektivi da imamo, gde imate i vazduh, jako mnogo bazene, imate akvaparkove, znači nekako za svakoga je. I za Ćaleta koji možda nije ljubitelj mora, ali opet može da se odmori i imate taj efekat klimatskih uslova, imate opet taj bazen, akvaparkove. Mislim, opet, mi nemamo tradiciju banja,
ali banje bi mogle zapravo jednom momentu da se izbore i da dođu bar na visoku poziciju kada je izbor turističkih destinacija u pitanju. Evo, mi u poslednjih nekoliko godina imamo situaciju gde ljudi sve češće odlaze i u mesta po Srbiji i upoznaju svoju zemlju, nekako i van Beograda, jel je ova zemlja. Kako su tvoje iskustva? Koliko si ti putovala? Koliko si kao novinar imala priliku da vidiš, osjetiš? Da, ja sam sticajem okolnosti u jednom periodu svoje karijere radila u Ministarstvu turizma i trgovine, paralelno sa time što sam imala emisiju Zdravom telu na RTS-u. Radila sam kao PR tog ministarstva i tu sam i pokrenula jedan projekat koji se zvao Banje Srbije. Napravili smo praktično nekih 20 filmova za naše srpske banje i ja sam imala jednu stalnu rubriku. Tako da sam upoznala sve što se tiče banja. Ima puno prednosti, ima puno i mana, moralo bi mnogo da se radi na tome da dođemo do toga da zaista banja bude dobar izbor. Ne zbog samih banja, nego zbog same infrastrukture, puteva do tamo. Kako bih rekla, i ljudi koji u toj banji borave, treba cela ta sveza se promeni. To je veliki posao i ne može preko noći. Zapravo treba čitav jedan tim ljudi samo time da se bavi i to kontinuirano 10-15 godina, nevezano od toga šta će se promeniti u političkom smislu. Znači, jedna politika je do ovde stigla, druga to nastavlja i treća je tamo, pa za 20 godina odem u bar. Ali ta sve kada će se promeniti u nama, to je pitanje da li će ikada. Ali jesam, upoznala sam Srbiju zahvaljujući tome. Sviđa mi se ova akcija koja postoji, ona nije akcija koju smo mi smislili, odnosno naša politička struktura, već to su Mađari radili mnogo pre toga. Davali su neke vaučere i motivisali ljude da upravo novac ostavljaju u njihovoj zemlji. I dobro je to. Da, da. Tvoja emisija Protezanje, ali tako, da ne pogrešim. Kako si zadovoljna sa prethodnom sezonom? Kakve su želje za narednu? Pa ja sam emitovala svoju emisiju u okviru emisije Tako stoje stvari. Sada se tokom leta od 1. juna emituje samostalno, svakog radnog dana, odmah posle jutarnjeg programa. Ide od ponedeljka do petka. Tematika je vrlo slična kao što je nekada bila emisija U zdravom telu. Zdravlje, sport, rekreacija, medicina, taj zdravstveni turizam. Vratila si sa onome što si jako voljela i dok traje leta. Pa ne, hoću da kažem, ta emisija U zdravom telu nekako je tvoj pečat i to si jako voljela i nekako radila, išla ka tome da se vratiš kroz, evo, Protezanje, ali to je to, jel? Dok se Protezanje emituje u okviru emisije Tako stoje stvari, tu nema mnogo ove moje kreativne slobode i nema onih tema koje ja baš volim. Ima nekih drugih u kojima se sada pronalazim i uživam i trudim se da budu što kreativnije. Tako da, ako me pitaš što se tiče budućnosti, ja mogu ti kažem koje su moje želje. A ako želiš da ostane, da ih otkriš. Da, želja mi je da Protezanje bude samostalna emisija, ali prosto je već... A sad je tokom leta samo posle jutarnja? Samo je posle leta, da. Ona će se verovatno kad krene nova programska šema sredinom septembra vratiti u Tako stoje stvari. Dakle, autorska kreativnost, to je ono što svi volimo. To je, da, i što nema cenu. Da, da. Beograd leti, voliš, ne voliš? Obožavam. Bez obzira na ove paklene vrućine. Obožavam, Beograd leti, ja mislim da nema lepše grada i to pritom ne kažem iz potpuno subjektivnog ugla, već znam puno stranaca koji kažu takođe isto što i ja i dolaze iz velikih metropola i iznenadite se koliko pozitivno razmišljaju o Beogradu. Ja živim blizu Save, Čamce, mogu da odem na Adu, isto tako uživam u predivnim savskim splavovima koji su sada bukvalno kao Hollywood. Ne samo ti splavovi, nego ceo taj ambijent. Dakle, ja sednem na neki lep splav, pogledam u onaj novi most koji menja boju, paralelno sa tim na vodi se odigrava čitav jedan život, prolaze brodovi na kojima se dešava neka svadba, skuteri, jahte, čamci. Na samom splavu su divni ljudi, pića, šarenilo neko. Dakle, koji god kada da uzmete, da li prema mostu, da li prema reci, da li prema splavu, sve je tako nekako lepo, temperatura prijatna. Na reci ipak malo prijatnije nego u centru grada. Imamo tu Adu koja je bogom dana. Imamo sad neki mali akvapark koji se nedavno otvorio tu opet kod mene u kraju. Sada se nekako dešava tu kod mene u kraju. U 45. bloku
uveče onako lepo, prijatno, šta znam, mislim da prosto... Nije strašno ni kad si u Beogradu, jel? Ni slučajno nije strašno. Samo što zahteva novac, bez obzira na sve. Ako vi hoćete suštinski da uživate, da sad ti i ja provedemo 10 dana u Beogradu, ali da ih provedemo kvalitetno, malo Ada, malo košutnjak, malo bazen, malo ti splavi, malo klopa, malo... Malo potroši ovde, potroši onda. Treba će nam. Uživat ćemo, bit će nam divno i u noćnom i u dnevnom provodu, ali ćemo potrošiti novac. Da. Odmor i putovanje iz perspektive pre 7 godina, odnosno pre 8 godina i danas, sve ima svoj plus i minus. Naravno, obožavala sam more, gotovo što sam išla na more sa drugaricama, rasterećena, vrtele smo globus, gde ćemo i kako ćemo i šta ćemo. Nadala sam nekada da odem i 2 puta u toku leta s jednom ekipom drugarice, pa onda sa drugom. Otkad sam mama, ima naravno svojih prednosti, ali odmor je potpuno podređen. Deci, to moraš u glavi odmah da staviš. Tek kao poneću 3 knjige i štikle, to ne postoji. Znači, ni maskara se ne nosi, ništa. Spadaš u mame koje se više boje ili ne? Pa šta znam, znaš šta, sad ću da idem u Grčku na more. Uvek postoji neka mala doza strepnje, pogotovo što sad ne idem sa suprugom, ići ću sama. Uvek postoji mala doza strepnje, šta ako se razboli, šta ako se poseče, šta ako ovo, šta ako ono, kako ne daj Bože šta ti mama misli, i onda pakuješ ovolik i nese se za sve i svašta, a zapravo se ništa toga ne desi. Ne desi, ali da imaš, da ne trebalo. Prosto samo da znaju da jeste jedna velika doza brige i nešto toga se ipak desi. Ili se pocrveni, ili se ubodeš na ježa, ili padneš, ili ima tu nekih sitnih malih stvari. Skoro je bio onaj film Nije lako sa muškarcima, mislim, pa se seti kao na kraju kad su se vratili, kao pa ipak je bio dobar odmor. Ne, na kraju kad se... Poslednje 2 dana uvek budu najbolje. Tamo smo našli prečicu do plaže, tamo smo našli najbolju ležaljku, taman hlad, i opustili smo se, ali taman dobru ekipu, taman se dete uhodalo s nekim drugarima i kao, sad idemo u Beograd. Da ti kažem, mi smo se taman raspričala, moramo da idemo na vesti. Hvala puno, želim ti lepe letnje dane, tebi i tvojoj porodici, pa se družimo ponovo kad se vratite. Naravno, hvala tebi.